Naravno da postoji prostor za prigovor. Malo ću vas ispraviti, znači postupak nije isti kao svih godina, sad on ide preko e-uprave, s tim što ove godine imamo nov pravilnik, koji jasno definiše kriterijume i bodove, kvantitativno, kako bi svaki roditelj mogao da izmeri koliko bodova ima. Taj pravilnik je na osnovu državnog pravilnika i svi kriterijumi iz republičkog pravilnika su ispoštovani, samo što smo mi ovde te i takve kriterijume pretočili kroz bodove kako bi sve bilo transparentno i kako bi svako mogao da vidi koliko bodova ima. Naravno da prigovor može da bude i po osnovu eventualno pogrešnog bodovanja pojedinca ili ako se uoči da je neki drugi pojedinac pogrešno bodovan, u šta vas uveravam da je nemoguće jer je komisija koja je sačinjena i od radnika gradske uprave, ali i od zaposlenih u predškolskoj ustanovi, nekoliko puta proveravala sve to, ali naravno prigovor jeste nešto što sleduje kao pravo svakome. Međutim, ono što je važno i što želim da podvučem danas, jeste da ukažem na to koliko je grad Pirot zapravo u poslednjim nekoliko godina uložio u obuhvat dece u predškolsku ustanovu. 2018. godine imali smo 878 deteta koje su obuhvaćena celodnevnim boravkom, ove godine imamo 1066 deteta. To je za 188 deteta više, plus 98 deteta koja sufinansiramo do 80% kao i državni vrtić u privatnom vrtiću. Takođe moram da kažem i to da smo preko 30 miliona dinara uložili u vrtić Prvomajski cvet, a pored toga imamo i 50 deteta koja su smeštena u objekat visoke škole za obrazovanje vaspitača. I sada, takođe jedan kvantitativni pokazatelj. U 2020. znači ne idem daleko u istoriju, 2020. grad Pirot je u budžetu izdvojio 173 miliona, 2021. 188 miliona, 2022. 227 miliona, 2023. 249 miliona plus 24 miliona za privatni vrtić i 2024. projekcija, dakle za sledeću godinu, će biti 273 miliona plus 45 miliona ukoliko idemo na sam obuhvat u privatnom vrtiću. To vam je od 2020. godine do sledeće godine, koja nije daleko, za nekih 6-7 meseci, dupliran iznos u budžetu za obuhvat dece u predškolskoj ustanovi. To je kvantitativni pokazatelj koji pre svega pokazuje da mi odvajamo sve više i više sredstava što se tiče obuhvata, da ulažemo u infrastrukturu predškolske ustanove Pirot i sada ćemo verovatno ići na to da ima, da sledeće godine idemo na još veći obuhvat u privatnom vrtiću, a iskreno vam kažem, razmatramo i neki građevinski poduhvat kako bi još neko odeljenje uspeli da priključimo nekom od vrtića u okviru predškolske ustanove. Mi trenutno u privatnoj predškolskoj ustanovi finansiramo 98 deteta. Tamo ima mesta za još 89. I smatram da ćemo već sledeće godine listu čekanja da spustimo ispod 50, a moguće ukoliko napravimo dogradimo ili nadgradimo jedan od vrtića, moguće je da taj obuhvat bude i kompletan. To bi bio zaista veliki podvig, a što se tiče pitanja, sad se vraćam na početak vašeg pitanja, postoje pet vrste kriterijuma, dakle, deca iz osetljivih grupa, radno-pravni status roditelja, broj dece u porodici, deca čije su braća ili sestre u vreme podnošenja prijave upisano u predškolsku ustanovu, kao i prosečni mesečni prihod roditelja. Apsolutno transparentno, apsolutno javno i svako ima prava da izvrši uvid u jedinstvenu rang listu koju imamo i da jednostavno vidi da li su sva njegova prava po tom pitanju ispoštovana. Zaista mislim... Kome naše sugrađanke mogu da se obrate u ovom? Ja mislim da je propisano u rešenju da se prigovor podnosi komisiji. Odeljenju za van privredu? Da, komisiji koja je sačinjena u okviru gradske uprave za upis dece u predškolsku ustanovu.
Da li već sada možemo da kažemo, kada se budu razmotrile sve žalbe, kada će konačna lista biti objavljena ili je i ovo već konačna lista koja je podložna određenim izmenama? Vidite ovako, lista ne može biti konačna dok god traje period koji je određen za prigovor. Ja mislim da, da je to neka vrsta instrukcionih rokova koja je propisana zakonom, tako da vrlo brzo bi to trebalo da bude konačna lista kada se naravno odluči po svim prigovorima ukoliko ih bude bilo. Međutim, želim da ponovim, toliko je proces transparentan i toliko su puta ljudi iz gradske uprave ponovili bodovanje, da zaista smatram da je to vrlo blizu konačne liste, ali ja ne mogu to da kažem zvanično pre nego što se ovaj postupak po prigovorima ne završi.